tvrdi kad se ga napršinu, brate, gde? Profesore, kad ćemo gorivo donositi? Gde je ta mučenica? Gde je ta mučenica? Gde je ta mučenica? Evo je dole kod... Daj štrija cuge, bolje cuge! Daj da vidimo kako ide to! Daj da vidimo! Daj, stani! Evo ja ću stani na desno, odmah! Sreća, posao!